je bolje u redsko vode. Što mi donose nova jutra, u čemu šapuće nemirno more, ja ne znam šta će biti sutra, u kakve uranja magle i zore. Izvini, brate, da ti nisi pogrešio audiciju. Ja? Sloni se, dečko, nisam ti ja nikakav brat. Pogledaj se na šta ličiš. Ti ne vidiš ko sam ja. Marijan Dević, tebi. Slavni nezaboravljeni pjevač. Ne znam, brate, ali pipet ću tebe. Pogrešio si kad ti kažem, traži se nešto moderno. Ne znam, vidim da si neobavešten. Svi se sećaju mog velikog hita. Ti si moje, a ja tvoje kum. Šta? Kukuruzno zrnce, metni me na Hvala. Ne znaš kako narod reaguje. I to kao nije dovoljno. Ma koji mafijaši, kriminalci, drugi beze od neslobode, drugi imaju mašine, a ne ti. Šta si neki njihov guslar? Ovo bre, nemoj neki gesto, braći vas znake, moj blok 45, to je ta moja ekipa. Ma greške nema, ti si guslar, kao sam ja. I tuđe podvige stavljaš u svoje pesme. Znači ti si guslar. Pri tom si glup ko noć, slep kod očiju. Ti si slepi guslar. Ovo brate, imaš petor, kako to da se ne udari? Nemoj nikako se ne udariš. Kako ti kažeš na tvoje brate? Pa ti misliš da su Strmci izmislili rep? A da si ti našao neki novi srpski izraz? Tu se vadiš. Rep su bre izmislili guslari. I to pre 300 godina. Šta su brate guslari izmislili? Tiho, sam malo bolje to baš. Podzemni Srbi, u zemlji Srbi da prevrne. Tem će rata, sirotinja, raja, koja, globa, davati, ne može ni smetni kuću da kuće. Ali ti malo. Brate, ovo radi. Nego šta nego radi. Ti kuli muzika, pa ti brate, niko ti toga nije sešao. Ej bre, patriotizam, pa ljudi odkidaju na to. Ono, koji može soprana tekst? Filip Višić. Brate, dobro radi taj. Duk ne zovi, nisu radi kamci, nisu radi turci, izirite. Odkud ti bija izbacio? Nije sad politički korektno. Nego, imaš ti broj mobilnog od tog filma? Gde sam ga stavio majku mu? Nemam, imam vizit kartu. Filip Višić, slepi guslar. Jel ti glup? Filip Višić, jesi čuo nekad za to? Pa brate, ako je slep nije glup, nosi valjda. Ti ne vidi brata, ali osjeću ti brati. Filip Višić, slepi guslar. To znaš, to smo učili. Filip Višić je živeo pre 300 godina. Njegove pesme su kuple Vuk Karadžić. Ne znam jel ti to poznato. Vuk Karadžić. Super, brate, što je za teba da idemo u Hag, u autorska prava? Ne Radovan Bolan, nego Vuk. Vuk Karadžić je umro pre 300 godina, tako da je on u Hagu opravdan odsud. Pa ti brate, znaš koji su ti Karadžić? Vuk Karadžić, brate, Mima Karadžić, brate, Radovan Karadžić, brate. Pa koji ste to popamti? Ma da, skroz ja kontam. Baš je dobro tebi, da smo se našli, bilo je neki nesporazum oko ono, da smo na istim dužinama, tako da je još. Da, baš je znaš. Doviđenja, rode moj. Zov Marijana, svi ga očekuju. Ajde, pali, pesmu, brate!